nesreća. Vekovni manastiri, tehnologija obrade blata kroz vekove, sve ove teme su tako stare i prašnjave i stare. Možeš ti to? Ne, ne možeš. Još samo 5 kilometara. Još 5 kilometara. Hej, hej, odlazim, u redu je. Niko ne pokušava mene da podmiti. Nije to bio mito. To je bio poklon. Od prijatelja. A ti nisi moj prijatelj. Zato ne pomišljaj da se ponovo vratiš ovamo. Yeah. Hej! To su karte za prvi red. Možeš ti to. Znala sam da ne mogu. Oh, izvini, lepa princezo. Pa ne, u redu je. E, možda sam uganala zglob. E, onda bi bar imala izgovor. Za šta? Volontirala sam da trčim 10 kilometara za pomoć konjima beskućnicima. Ali ja ne mogu da trčim 10 kilometara. Trčala sam i došla sam do 5. kilometra i ostatak mi deluje nemoguć. Želiš nemoguće? A ja? Ja imam ispit iz istorije u ponedeljak, a nisam još ni temu izabrala. Mozak mi je potpuno zamućen. Da, ja sam upravo izbačena iz Tamale, iz najboljeg kluba u gradu. Da, ali meni su oni bez veze. Mi smo bez veze. Mi smo jadne. Mi smo malerozne. Zašto sve nije jednostavnije? Pre su makar imali magiju i čarobnjake. Pogledaj ovu sliku. Kao ova dama ovde. Volela bih da imamo nekog uz nas i da sve bude kako mi želimo. Dobra želja! E, oduše moje karte! O, ne! Opet trčanje! Gospođo, da li ste možda videli neke karte za koncert? Misliš na ove? Da! O, hvala vam puno! Koga nađe, njegovo je. Basta Bling i direktor repa. Čujem da su jako dobri. Šta se dešava? Ova starica mi je uzela karte i sad neće da ih vrati. Hajde, hajde. Ti ih ne želiš. Malo čas si pokušala da ih daš onom čoveku. Kako je to mogla da zna? Ko ste vi uopšte? Moje ime je Sreća. Gospođa Sreća. Poželela si da sve bude kako vi želite. Samo zapamtite ovo. Vaša sudbina je u vašim rukama. Ha? Kao i njena sudbina. Au, kanto za džubre, Jane, ne trčaj se dok ne bude božanstvena. Jade? Ah, ćao, devojke. Gospodin Jeffrey je upravo izbacio moju kreaciju iz njegovog modnog programa. Znate, možda je u pravu. Ovo mi je jedna od najgorih kreacija ikada. Zašto svi stojite u ovoj uličici? Pričale smo sa ovom staricom. Kojom staricom? Gde je nestala? I šta je za ime sveta ovo? Žao mi je, ne razumem stare jezike. Ova stvar je opisana posebnim pismom, a to je jezik razvijen u mesovi netki pre 6000 godina. Hoćeš da kažeš da je ovo prastara ogrlica? Da, tako je. Ona starica je jednostavno dala nama. Možda. Pokrenula sam program za prevođenje. I možda će malo potrajati. Hej, lepa princeza,
Pogledaj ovu sliku. To je ona žena iz moje knjige iz istorije. Nosi ogrlicu kao što je ova. Odlično si primetila. Ovo je princeza Nevada Zevada iz Mesominetke. Tadašnji ljudi su smatrali da je bogatstvo stekla pomoću magične ogrlice. Znala sam. Ogrlica je prastara i magična. Baš kao i ona gospođa koju smo sreli. Ta gospođa je bila prastara, nije bila magična. O da, a kako onda znala za tebe izbacivača? I kako znala da će Jade izaći odande? I kako je znala za želju koju sam poželela? Htela si da sve bude kako vi poželite. Samo zapamti ovo. Vaša sudbina je u vašim rukama. Govorila je o ogrlici. Zato je ostavila ogrlicu u tvojoj ruci. Pa ako je ova stvar magična, hajde onda da vidimo magiju. Čestitam. Saša! Postala si četvrti finalista u igri Laka lova. Četvrt finalista? Jako važno. Besplatna pizza, devojke. Samo mala promocija škotske McHoty pizze. Ja volim picu. Kako da ne? Škotska pizza. Pečurki i... Šta se... Svemirski satelit, vlasništvo američke vlade. Ako ga pronađete, molimo vas, vratite za nagradu od 100.000 dolara. Kažem vam, ovo nije obična ogrlica. Ovo je ogrlica za sreću. U redu, možda si u pravu, ali ipak želim još dokaza. Hajde da odemo u grad i vidimo šta ona stvarno može. Pa ako je ono što mislimo da jeste, onda smo možda našli rješenje za naše probleme. Evo nas, subota u tržnom centru i sva mesta za parkiranje su zauzeta. Toliko o našoj sreći. Ne budi tako negativna, Bunny Boo. Ajde, ogrlice, uradi svoje. Treba nam mesto za parking. Pogledajte najbolje mesto na parkingu. Vidiš šta sam ti rekla? O, ne, policajac, ne mogu da verujem. Napisat će mi kaznu. Baš nemam sreće kad mi se ovo dešava. Izvinite, gospođice. Mogu da objasnim. Nema potrebe da objašnjavate. Gledao sam kako upravljate vozilom i u ime Stajsville policijske stanice zahvaljujem vam se. Šta kažete? Kao deo našeg programa za promovisanje bezbednog saobraćaja, molim vas da primite ovaj poklon. Samo tako nastavite. Besplatne krofne. Šta je sledeće? Čestitam! Vi ste 500.000 osoba koja parkira na ovom mestu! Besplatno pranje kola! Hajde, devojke, ja sam sad i zvanično srećna! Nakit. Strava! Moja nova torbica! Strava! Moja nova haljina! Strava! Moja nova majica! Strava! Nisam smislila ništa bolje. U redu je. Nisu nam potrebne bezvezne fraze. Nije nam potrebno ništa dok imamo ovo na našoj strani. Okej, ti stvarno veruješ? Chloe, ovaj dan bi svakog naterao da poveruje. Čak i bez onih ludih stvari, ovo je bio jedan jeftin shopping. 50% popusta plus najnovije kolekcije za početak sezone. Zajedno sa studentskim popustom, a sve ovo nas košta... 75 dinara!
Zdravo, srećo i zbogom, maleru! Ovo je rešenje svih naših problema. Konačno ću ući u taj klub. Pretrčit ću 10 kilometara. Moj pismen iz istorije će biti briljantan. Ja ću smisliti potpuno novi dizajn haljine za modnu reviju. Dobro, hajde da isprobamo sreću. I Chloe, pošto si ti prva poverovala, ti nosi ogrlicu. Čuva je na sigurnom. Ne brini, Bunny Boo. Ide pravo u moju tašmu. Da li si čula to? Imaju ogrlicu za sreću. Kao, psst. Čula sam ih. I rekla mi da će ih sreća napustiti. A kako to? Da li ističe garancija za ogrlicu? Ne, samo garancija na tvoj mozak. Sad radi kao što ti kažem i nemoj da praviš buku. Hajde, devojke, hajde da preuzmemo svet. Okej, na čiji sreći ćemo prvo da radimo? Ogrlica je do sada bila dobra prema nama, zašto ona ne odluči? Hajde, otići ćemo nazad u studiju u ovom... Gde su mi točkovi? Neko ih je uzeo. Ha, dobila si i kaznu. Ali, taj policajac je rekao da sam odličan vozač. Ovo je sigurno od nekog drugog policajca. Piše da ti je istekla registracija. O, čoveče, taj tip je tako oprao auto da mi je skinuo registraciju. Ali to je nemoguće. Ovakve stvari sa nama ne dešavaju. Ne sad kad imamo... O, ne. Ne mogu da poverujem. Ogrlica nestala je. Šta? O, ne. A, to je princeza Nevada Zevada. Vratila se iz smrti. Traži nazad svoju ogrlicu i želi naše duše. Nije baš toliko loše, ali je blizu. Unela sam u program da mi pošalje poruku kad završi sa prevođenjem. Evo šta piše. Kogod poseduje ovu ogrlicu, imaće sreće. Da? I kogod izgubi ovu ogrlicu, imaće lošu sreću. Moramo da pronađemo tu ogrlicu. Proradi ogrlice. Glupa stvar, šta nije u redu sa njom? Možda su strpe baterije. Kao da mogu, to je magija. Magične baterije traje zauvek. Ali nije nam donela sreću, a kod nas je čitav sat. Sat? Burdin će nas ubiti. Te glupe devojke, gde su one? Zakasnile su na moj dijetalni tretman. Još malo i ova tuna će pobeći odavde. Sad još treba ja da se javim na telefon. Divno! Tako mi moje roze boje! Makar sam dobila moj tretman lica. Izvinite, da li je ovo veterinar za mačke? Sad je dosta! Da provedemo ostatak ovog odvratnog, bednog, nesrećenog dana. Burdin je otišla! Izgleda da nam ogrlica ipak donosi sreću. Ne mogu da verujem da smo izgubile ogrlicu. Mi smo izgubile ogrlicu. Misliš ti si je izgubila? Pa ti si ta koja joj je dala ogrlicu. Ne možeš mene da kriviš, stavila sam je na sigurno mesto. Pa kako sam mogla da znam da će ona izgubiti? Hej! Smirite se, devojke, pa dosta nam je loše sreće. Ne treba da pogoršavamo situaciju svađom. Tako je. Evo šta smo saznale do sada. Pod A, izgubile smo ogrlicu. I pod B, gotove smo. Osim ako ne pronađemo ogrlicu ili nekako poništimo kletvu. Dobro, dobro. Šta kažete da Jade i ja odemo u biblioteku istraživačkog univerziteta i saznamo sve što možemo o drevnim kletvama? Ja ću otići do tržnog centra da još jednom proverim. Okej, ja ću staviti flajere. Zvuči dobro, mislim, s obzirom da nam je ovo najgori dan u životu. Okej, svi idemo!
nema benzina. Oh. Ti, sad još ju uništavaš, tu ću ovamo. Hej, pusti me. Hej, pusti me. Ah, toliko od tržnog centra. Ćao, gubitnice. Pa smo bile u tržnom centru. Dobili smo besplatne slatkiše. I besplatni sok. Pa še imamo sreće. Sreće da smo pronašli onu srećnu ogrlicu. Šta si rekla? Ništa. Baš ništa nije rekla. Naša ogrlica. Kod vas je, zar ne? Recite mi gde je. Ja ne znam. Ogrlica. Kakva ogrlica? Ne znam gde je, stvarno. Izgubila si je! Eww, isprskao me sok! Pokvarena bombona! Da li znate šta ste uradile? Sada uopšte nećete imati sreće. Demo zle sreće, njuri nas! Nestalo je struje. Nestalo! Kao što ćemo i mi nestati. Halo? Jasmin, u pomoć. Sagrljena sam u liftu sa bliznakinjama. Moraš da me izvučeš. Halo? Jasmin? O, baterija mi je nestala. Nestala? Baš kao što ćemo i mi nestati. Ponovo. Potrebna sam Chloe. Vraćam se u grad. Iz šlep službe su rekli da dolaze za sat. Nisam sigurna da će toliko izdržati. Ali grad je 10 kilometara odavde. Da, razbila je izlog. To je bila nezgoda. Sad me pusti. Pusti me ili ćeš biti otpušten. Osim toga, jako je nekulturna. Ok, razumeo. Ok, gospođice. Žao mi je. Izvinite. Žao mi je stvarno što sam bila onakva. To je bilo nepristojno. Samo imala sam jako loš dan. I sve je počelo kad nisam mogla da uđem u vaš klub. Sve sam pokušala. Spa tretman za recepcionara, karte za Wimbledon DJ-u, karte za koncert za vas. Niko nije hteo da popusti. Znam da će ovo zvučati ludo, ali zašto jednostavno nisi pitala? Kao da ponestaje vazduha. Ja više nemam senke za oči. Mamice! Vidim svetlo. Lepa princezo, uspela si. Nisam samo to uspela. Trčala sam 6 milja. Ili što je u metričkom sistemu, 10 kilometara. 10 kilometara. Stvarno si uspela. Kada sam shvatila da ogrlica nije uopšte kontrolisala našu sreću, samo nam je bio potreban pravi stav. Čim je mačkica imala malo vremena za sebe, smislila je super bluzu za modnu reviju gospodina Jeffrija. Saša je uspela da uđe u novi klub u gradu. A ja? Konačno sam smislila temu za pismeni. O, pa koja je to tema, Chloe? Koincidencije kroz vekove. Da li si znala da je penicilin otkriven slučajno? Jako pametno, ha? Ok, možda na početku ove priče nisam bila sigurna šta sve ovo znači. Ali sada mislim da je starica bila u pravu. Naša sudbina je stvarno u našim rukama. I to nema nikakve veze sa glupom starom ogrlicom. Kad smo kod nje, šta joj se uopšte desilo? Hej, šta je ovo? Ćao, šmekeru. Hoćeš da izađemo večeras? Ups! Zaboravi, glupane! Nauči da se ponašaš! Pa... Danas nije moj srećan dan.
Ha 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 ha